I pozdrav svim ljudi, dobrodošli u novi klip, a danas ćemo igrati Half-Life Delta Particles i sad ćemo ući u ovu rupu ovde. Znači danas se nalazimo u Xenu i nalazit ćemo se najvratnije do kraja ovog moda. Ne znam da se vraćamo, ali da, ovdje imamo nešto jako čudno. Opa! Izgleda da ova stvar, ne znam, aha, treba u to da pucam, dobro, znači imamo novu vrstu vanzemaljca koju do sad nisam vidio Half-Life-u, znači ovo je tip kao ono malo zakačeno za plafon, samo što ovo veće i nije zakačeno za plafon, nego kao neka biljka ovako na podu. I da, znači ovo mu je kao neki držač, ne znam ja, znači to crvenkasto, a ovo rupičasto je zapravo, da, što imaju ovakvu teksturu kao ovaj što sam ga malo pre pomenuo, to mu je telo, znači koje treba da puce. I kao što možete vidjeti, poprilično su jaki, znači morat ću malo da ulaganim s ovom unićem. I mogu da koristim ovo što već ima maksimalnu uniću, da. I naravno svaki put mora se reloade. Mada i s ovim bi trebalo da ulaganim jer ko znam na što ću se to morati da koristim. Ali da, ovdje imamo, to je tamo imamo zapravo ovo čudo. Sada mogu sa shotgunom, mogu, e tamo. I da, ove stvari mogu se uništiti, ali ono, nemam razloga da to sad uništavam. Ali imam razloga da ovo uništim, ujebem. I da, ne znam da li ovo biše lekovite, ne, ovo nije nikakva voda, ovo obično. Plave je lekovite. I da, uglavnom, čekaj, gdje sad treba da idem? Aha, tamo ima rupa, nego ja nisam vidio ono, ali da. Evo, sad ću tu da uđem unutra. Imam neko crvenkasto svetlo. Malo pucaći na interlope. Uglavnom, da, ajde sad da vidimo. Aha, sad nismo unutra, sad smo izašli napolje, dobro. E, učitela sam nova mapa. I da, sad se penjemo ovdje gore. Da, znači završili smo izgleda s tim pećinama napokon. Mada ko znam, možda će opet da budu. Jer da, vidimo ovdje već ima neki ulaz. A šta je ovo, ovdje ne može da se... Pa očigledno da ne može se... Tako da, preostaje mi samo ovo. Tamo sam se ponadao da će malo biti napolje ovdje u Xenu, ali... Da, ovdje sam zapravo neke pećine opet. I da, imam ove zombije koji imaju... Hero suit, ili kako se zove taj iz Delta Base-a, svejedno, da, znači imamo i te vrste zombije ovdje. Čekaj šta, aha, ovo su one bubice, opa, imamo i neke krabice, čekaj da ih se rešim, ona, ujebim, ovo, normalni redili kad trebali, znači u Delta, znači brži su, brate, znači malte nečim slete na kopno, onda skaču na tebi, brži su, brate, znači nije ista, ako njih nije ista mehanika kao, kod običnih cat-trabla. Tako da eto to, znači to je već ono prava definicija moda. Mada ovo je, šta znam, mislim realno jeste mod, ali jedan od tih modova koji su ono toliko dobri, znači da su ono na nivou igrice, jel te? Ali, da, nije baš da je ono, mislim, sopstvene igrice, šta znam. Ali, da, ajde da ubijemo, čekaj, da ubijemo ovog tamo. Uopće sa puškom. Tako. Inače, mogao sam vrti onog lika sa snajperom, ali jedi gdje nisam ja baš toliko distak kao što delujem. Uglavnom da. Šta je sa snajperom? Aaaa, pa on, ja zapravo bolje da ga i ne koristim, nego te jer ono, baš malo municije. Mislim, mogu bi ako se neki kontrole gore spawnuje, ali ovako neću, ako je neko baš onako relativno blizu. Inače, uskoro će biti relativno blizu ova ribetina gigantska, tako da bolje da izađem iz ove vode. Šta? Teleportus, aha, evo ga. Tamo sam pomenuo kontrolera i evo, spawnuo se. Čekaj šta? A ne, onog, ajde ovog ću sa, kako se zove, zapravo mogu i ovog tamo. Da. Ajde, dođi. E, tako. Ma da, nisu oni toliko daž daleko, jer ipak ovaj revolver ima scope i onda mogu da ne cigim. Inču ribu, opa! Ribu neću da diram, ali morat ću da diram onog koji je sad mene dirao, a to je ovaj kontroler ovdje. Ajde da ga ubijem, taman je lepo stao onako, pozicionirao se da ga ubijem. I da, izgleda smo završili s njima. A prema što ovdje odem, potići ću tamo. Opa, ima ih još, čekaj. E, pa možda ja tamo i treba da idem, čekaj. Ajde da uzem ovo. Gle, sad ne znam koga da pucam, vrte. Čekaj, ajde uzem Desert Eagle. Ne, promašio sam ga jednom. Dobro, dobro, nije više puta. Čekaj. Ujebem ti, a za malo bih izbra... Iaaa, čekaj. Evo, dakle meni... Kako sam izgubio oko Helta, evo te, kad sam ga izgubio, gdje sam ga izgubio, kako sam ga izgubio, zašto sam ga izgubio? Šta je bro,
Nemoguće da sam oko health iz... Ne znam, onda sam vjerojatno započeo ovaj video sa malo health-a. Ali da, mora da pazim, jer ovo mi se do sad, ne znam... Pa dobro, jednom ili dva put se eventualno desilo u delti, ali da, sad... Pa bolje da sačuvam. Ipak će biti razlog da ubijem ovu ribu, ako me bude ujela, znači, mislim, ako bude ujela, onda će i da me pojede. Ali da, možda ipak neće biti, jer neću da više se vraćam. A sada, gde sam beše krenuo? Znači, izgleda da tamo treba da idem, a ovdje isto mogu da idem. Zapravo ja nemam pojma više ništa. Ali da, ovdje je lekovita voda i to je upravo ono što mi je potrebno. Ajde, ubijem ove zombije. Tako, ubio sam ih... Ne! Ne, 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 ne! Doći headcrab da mi... Jebote živ... Kako je mogo da mi... Ovo su najopasniji headcrabovi u istoriji čovječanstva, znači multiverzuma, omniverzuma, znači... Jebote, ja ne mogu da verim, brate, lik mi se kinuo 10 HP-a. Šta je bravo? Kako su ovo... Gonar headcrabovi, brate. Znači, mali su, ali su, ono, znači, opasni ko gonar. Uglavnom, da, izlečio sam se i uzao sam i armor, sad sam u boljem stanju nego ranije, mnogo boljem stanju, naravno. Šta ovo? Ovo je municija za revolvera, tako. A imam i ovaj C4 koji nikako, ja bukvalno kako ga imam ošto, nekako. Imam i ove bubice, ali ne znam, to ću da bacim, ono, nema pojma na koga. Ali da, sad sam izašao da bi, sad idem tamo. E sad, imamo tamo nešto, a imamo i ovdje nešto. A... To nešto mi... Ujebote, to nešto je Bull Squid, čekaj. Da ga ubijem? Tako. Tako sam ubio. Sad ne znam da ću da je možda nova mapa. Aaaa, ima. Da, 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 tu treba vidjeti. Ali pre toga, ajde ovdje da uđem, čekaj. A ne, ovdje nema ništa. Mislim, ovo je neuništivo. Dobro, sad ću propanem kroz ovo. Tako. Opa, već ima neko ko me pljuje. Jebote. Dobro, ubio sam njega. Ajde sad da vidimo što ovdje imamo. Znači, ima neko jezero u pećini. Ajde da ubijemo ovog Vortigaunta. Dobro. Znači sad imamo baš dosta ovog leko... Znači bukvalno celo jezerove lekovite vode, jel te? Što znači da neću imati problema sa healthom. Ali imat ću sa armorom ako... Ako bude problema s ovim headcrabovima. Ali izgleda da neću imati. Čak ajde da uzmem ovo da ubijem onog Granta. Ko se to teleportao? Nije valjda još jedan, naravno da jeste još jedan. Ajde sad da ga ubijem, čakaj, čakaj bre. E, tako. Da, znači imao sam problema sa Grantima. Opa, ipak imam se head travel na problemu. Čekaj, čekaj da ih ubijem. Jebote šta ih je. Čibe. A ne, ovo je mrtav, a ovo je živ. Ajde bre umri, e, tako, sad imam. Šta, ovo je neka municija za, ne znam nije šta. Uglavnom, da, očigledno da je municija za nešto što mi je puno, a to je vratno ovo. Pa da, zapravo jedino je to možda da bude zato što mi je to jedino puno. Ovdje definitivno treba da idem, tj. Valja treba da idem, tako, da. Ali pre toga, ovdje ne može. Dobro, znači idem ovdje. I da, zapravo i ova puška mi je puna, tako da mogu vidim da koristim. Ali ajde izvadim pištolj za svaki slučaj jer ovdje će možda bude neki headcrab, tj. Sigurno će da bude. Ali da, ovo možda i nije kraj, možda ima i još nečeg. Ima kraj, dobro. Evo da Xenium Crystal, ima ga baš dosta. Ne mogu da ga provadim, ali dobro. Bitno da mogu da prođem ovdje i da, imao sam jedan autosave. Sad... NE! Jebem ti headcraba. Čibe bre! Jo, ovi zombi, i oni su mi nešto malo brži. I mi se to čini. Svejedno... Makar nije toliko sjedna situacija kao u prošlom videu. Zapravo, na početku jeste bilo. Na početku ovog videa. A kroz ceo, ja mislim alter je ceo prošli video, je bilo baš onako zajebano. Jer oni su se beskonačno puta spawnovali. Ja sam mislio da treba se da ih ubijem, ali tu nisam mogao da ih ubijem sve. Jer, ono, nisu prestajali da se spawnuju. To bi bilo isto kao kad bi uradio sve sklekove. Znači ono, kad pitu Chuck Norrisa koliko stakvor može da uradi, on kaže pa, mogu da uradim sve. E, tako isto i ja, samo što ja ne mogu to da uradim, isto tako nisam mogu ni da ubijem sve one vanzemaljice. Makar ne u onom delu, gdje su se beskonačno puta spawnovali. Ali da, sada sam izašao napolje. Opa, i ovaj headcrab je ubijen od strane ovog, to nisam očekivao. Opa, nisam očekivao ni ovog lika, ali eto. Život je jako pun iznenađenja, tako da,
Isto kao i smrt, jer smrt može da se desi u svakom momentu. A sada, ja ovde imam drugi mog Vortigalca, opa! I nekako sam, jebote, izbegao sam ove, kako se zove, njihove struje, ali nisam uspio da izbegam ovaj njegov udarac, znači, jebote, da li je moguće. Dobra, evo ga Cat Crab, ovog sam video i predvideo, dobro sam makar nekog uspio. Aj sad, izvanim u pušku i da pucam onog tamo. Gde si pošao? Na moj si došao, haha. Dobro, ovdje imamo žabu, okej. Okay. I pregazi se, dobro. Ček da vidimo šta dalje imamo. Opa, šta je ovo? Opa, to je nešto što treba da ubijem. Jebote, još jedan izgledima. Negde, ili mi se to čini. Čini mi se. Dobro, aj sad da vidim za snajper koliko je munice, isto nisam dobio ništa. Okej, ajde da vidimo. Opa, imamo Bull Squid. Umri. Tako. Imamo opet jednu žabu, ali da, ova nije opasna, ne mogu ni da je koristim kao oružje. Dobro, ajde se penjem ovde, sad imamo neki parkour. Dobro, čekaj da vidim da li imam cap treba, naravno. A bukvalno u ovoj daci, znači ubedimo ovo najiritantniji mogući hacker. Inače, ajde ovo čudo da uništim, da, kad već mogu, pošto obično u Half-Life-u to ne može se uraditi. Imamo još jedan autosave, ajde da je ovo ubijem, tako. Neće da mu pomogne to što udara vazduh. I ja sam našao dva kelta, ali ni to nije bilo dovoljno, mislim makar ne za 100%. Ali da, ovaj Xan je iznenađujuće opasan, znači nisam očekio da će bude baš toliko sjedano, ali da, eto, ovde sad moj armor i health mi čak i nije na 100%, mislim čak. Ali da, ono, nemam armora, jer nekako sam navikao da ono, budem 100% u ovom modu, ali eto, ovde u Xanu to baš i ne može da se stvari, jer ima manje armora. I ne, da, nema onih chargera, znači ni za health, ni za armor, zato i jeste, ovo, zeznuto sam. I da, sad se učitala nova mapa. I sad da se sačuvala igra. Okej, ovdje imamo, opa, imamo Bull Squid-a. Čekaj, ajde pušku zapravo da ga sredim. Mada ne znam koliko ću da municiju tu da nađem za ovo, zato što sad više nema onih vojnika i tj. Onih plaćenika, mercenarija. Znači, morat ću da pazim sad ono, kako koristim tu pušku i na koga koristim. Inače sad bi mogao da iskoristim jedan charge ovde, znači bilo bi vreme. Tako, bum, i ubio sam dve muve jednim potezom. I eto, znači ipak sam uspio da iskoristim charge i da, uprilično je jako. E sad uvijemo neke ribice, to su ne pijavice, one vjerojatno mogu da me povrede, ili tako? Ili ne mogu, ne znam, u nekim modovi mogu, mogu i tekako mogu, čekaj. E, ja ću sudajem ako se ovako nastavi jebote. Da, ili će one da me pojedu. Pre će biti da ću ja da se udavim. I ja, čekaj sad ću da povratim health, da, koji sam izgubio makar od davljenja. Ali da ih pijavica neću. Ali dobro, nisu one toliko opasne, sem ako ih imam u prevelikom broju, a ovaj ovde je opasan, iako je u malom broju, jebem ga usta zato što... Jebote, znači ovo je bilo loše pozicioniranje nekako, jel? Vidite se brate, znači tu sponovo dok ja izlazim. I ovaj isto. Čekaj, jel to još ja... Ne, a ovaj granat je toliko opasan brate da imamo stiku da se sa ti dvojice bori. I da, evo sad sam uzao armor i health, tako da sad sam se malo, tj. Dosta sam se uporavio. I sada smo u nekom novom delu gde imamo Vortigalca i sad ga više nemamo. I sad imamo ovog lika i sad ga više nemamo. Uskoro neću imati armor ako se ovako nastavi, a izgleda da će se nastavi, čak i da uzmem snajper. Ovo je baš daleko, čekaj mora da stane, neću da bacam municiju za snajper. Čekaj. Jebem ga usta, mora da me pogleda. A mora da stane jebote, a mora i onda stane. Jebi ga, takav ti snajper. Uglavnom mora pazim na ova čuda da me, jebote, da me ne udare, kao što ovaj za malo mogu da me udare. E, ajde ovdje da ubijem, zato što tu mora prođem, a imam osjećaj da može da me udare godano. Šta je ovo? A ovo je žaba, učinu mi se da mogu nešto da uzmem. Čekaj, sam ja ovdje bio, šta? E, što sam oko brz brat, nemam pojma. Uglavnom, ovdje imamo kao neki labirint ili šta već. Te bi zadnji me odavde, da ću da uništim ovo. Ne, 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 uđi u rupu,
Jebem ti! Ovdje je slabija gravitacija i jedna sam uspio da upalim. A i ne znam iz kog razloga sam jedva uspio da ne cilj. Ajde uzem ovu pušku sad i da... NEEE! Ovo je baš jedan. Čekaj. A, ujeboj. Ovo je sad, znači... Ovo je nešto sad kao prvi svjetski rat, brat. Prvi svjetski rat u Xenu. Half-Life-u, brat. Uglavnom, da. Sad samo iskaču ovako, kao ona krpica jebote. I sad, kad bi oni imali čekić, mogli bi da me udare, ali nisu uspjeli. I sad napokon, valjda, mogu da izaći. Da, mogu. I imam neki armor health ovdje. Da, baš lepo. Imao niče sam našao, čekaj, zašto je to? Aha, za revolver, super. Sad ću njega da koristim. Inače, mogu da isprovaram ove puške, šta sam koristio. Čekaj, ovo su sad neki novi delovi, šta je uopšte? Da, jesu, jer ovo je bilo ograđeno. Ali ja ovdje sad... Čekaj, ajde da ovog ubijem za svaki slučaj. Tako. Opa! Čekaj, ona je... Vortigal. Gdje ne stao, bre? Ne, šta se to sponovalo? Au, jebote, čekaj, jebote, kurac. Ne, ja ću bazuku iskoristim, jebote, znači ne mogu više. Ma beži, bro, kurac. Jebote, pa ovdje mi sam, healthy armor, čekaj bre, ulagani malo, jebote, kurac. Gdje je onaj? To jest, gdje su oni? Jer ih ima više. Ajde sad da ih ubijem, to jest, valjda ću uspjeti da ih ubijem, ne znam, ja više, uspio sam dobro. E da, ja su ni daleko, ali... A mislim se služim, ali ne vas, ajde. Jer baš su daleko, tako da morao sam snajpera. Ali da znam za ubuduće revolver. I da, iz nekog razloga sam iskoristio bazuku protiv onog granta, ali dobro, ubio sam i ovo čudo. To jest ovo. E sad, ja ću da se, prema što odem tamo, ja ću da se vratim u ovu ovdje rupu, zato što ima dva puta, a ja sam jedan put izabrao. A taj drugi put o kome pričam je valjda ovaj, sad će da vidimo. Da li jeste ili nije, jeste, to je. Taj, znači našao sam health i municiju za shotgun i jednu granatu za pušku, eto, ekstra. Znači uzao sam secret. E da, bre, ovdje imamo lekovitu vodu, eto. Sad će health da mi bude maksimalan. Nego, gdje sam ja to krenuo? A da, ovdje. I sad imamo tu neku rupu, čekaj, a ovdje šta imamo? Ima tamo nešto, čekaj, ajde ubijemo ovo ovdje. Znači ovo je neki secret, da, našao sam, eto. Svaka mi čast. Nekad i samog sebe iznenad. Aha, ovo neće pukati. E, sad je pukati. Ovo mi deluje kao neko mjesto gdje će gonat da me napadne, a možda i neće. Ne znam. Sad ćemo vidjeti. Opa, vidi šta imamo ovdje. Imamo jednog granta koga će da ubije. Beži bro kurac, umri! E, tako. Znači imamo portal. I sad ću da uđem u to. I teleportalit ću se ko zna gdje. Dobro. E, sada sam u nekom novom delu koji je onako rozikast, ljubičast, plavičast. I da, ovdje ću završiti video. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog videa i vidimo se uskoro. Ćao!